Pa dobro, gde si ti ceo dan? Ženo, da te ja nešto priupitam. Ko je glavni u ovu kuću? Šta se jediš, samo sam pitao. Ljubavi, hoćeš se udati za mene? Naravno, duša, to je ono što sam od uvek želela. Divan si. Od sad pa nadalje imat ću seks kad god poželim. Od sad pa nadalje imat ću šta god hoću. Kad god on poželi seks. Jesi stigao? A? Sad ću sve da igram. Gde si ti ceo dan? Opet si se napio sa onima tvojima. Ja ću da pričam. Okrećem novi list. Ti ćeš da okreneš novi list, ne možeš na nogama da stojiš. Od sada ima da slušaš šta ja govorim. Ovako. Svaki dan da skuješ ručak, da ga postaviš, da to sve raspremiš i onda ideš u sobu da peglaš moj veš. Svako veče ja sa drugarima idem u grad, a ti ostaješ da kuću spremiš tip top. Da nisi zaboravio nešto. Ej, jesam, pogodi, ko će od sada da mi pere kosu, noge i da me brije? Pogrebnik. Šta se jediš, samo sam kazao, ko ideja, znaš.